Dobar dan Srbijo, ja se zovem Ivana Milovanović, trenutno na privremenom radu u Štokholmu, u Švedskoj. Također, kao što znate, jedan od epicentra sa trenutnim koronavirusom. Dakle, ja radim u zdravstvu. Ono što svakog dana nosim na sebi, zapravo kad idem na odeljenja koje su pogođena, to je ovo improvizovano odijelo koje smo mi lično napravili. Naravno maska. I imam svoje lične naočare zato što su nam rekli da su lične naočare dovoljne za zaštitu. Najbitnije da su oči, nos i usta zaštićene. Pre nego što krenem da vam pričam bilo šta o trenutnom stanju ovdje, znajte da je to samo lično moje iskustvo i moj lični pogled na cijelo ovo događanje. Znate i sami da su se oni odlučili na druge mere. Na jednu stranu ih razumem, na drugu ne razumem. Kad je krenulo sve to i kad sam čula kakvo je stanje u ostalim delovima sveta, bilo mi je logično da bude sproveden i ovdje karantin. Ali u svakom slučaju to ne bi se odnosilo na mene zato što sam ja odlučila da radim u zdravstvu. Tako da bih ja u svakom slučaju morala da dolazim na posao, osim ako osjetim simptome ili ako sam bolesna. U tom slučaju ne treba mi dokaz od lekara da sam bolesna naredne 3 nedelje. Posle 3 nedelje morala bih da dobijem. U normalnim uslovima, posle 5 dana morate da imate dokaz od doktora da ste bolesni. Mi u Štokholmu imamo normalan život. Sve je otvoreno, normalno radi. Teretane, prodavnice, idemo na posao. Preporučeno je da ko može da radi od kuće. Nemam strah. Znači znam da taj strah ne može da mi pomogne ni u čemu. Na odeljenja odlazim samo ako moram, a to ako moram je skoro svakog dana. Ne mogu normalno da radim sa pacijentima tipa treninge i slično, to ne. I to nam nije u cilju. Cilj nam je da ih spasemo ako je to moguće. Inače, moj starački dom, moje radno mesto, zaraženo je nekih 70%. Personal, zapravo bolničari. Imali smo krizu pre 2 nedelje kad nije imao skoro ko da radi, znači od 100 zaposlenih više od 50 je bilo bolesno. Zaposlili su nove koji moraju da rade. Ja sam pretežno u kancelariji sad, kao što sam i rekla, znači možda pola dana provodim po odeljenjima zaraženim, pola ostatak dana sam u kancelariji. Šta bih vam još rekla? Interesantna je cijela ova situacija. Mislim, znam da je svima vama čudno, zato što mi skroz ovdje imamo normalan život i sve otvoreno, dok je svuda ostalo sve zatvoreno, ali prosto i jednostavno. Oni su se odlučili da spasu ekonomiju. Da bi sad zatvorili granice i bilo šta, za to je već kasno. Moj život zasniva se na kuća posao. Ne idem u teretanu zato što mi je prosto nemoguće da ja trenutno nisam zaražena. S obzirom da znam koji prosjek ljudi je oko mene zaražen ili bio zaražen i ja znam da sam bila jako blizu njih, čudno bi mi bilo da nisam pokupila usput. Stvarno nije baš prijatna situacija, ni najmanje. Da li imam neku poruku za vas? Sve tamo imam. Htjela sam da to ne bude onaj kliše ostanite kući, ali ostanite kući.